Yeah!
Bliže!
Сейчас до 20, до 16. Golmanu. Bravo. Bravo. Pola igra, pola igra.
Pokrenite malo. Bravo. Bliže, zic. Lavicu pa povati. Evo Leo. Evo Leo. Ej. Alo. Leo! Vidi me. A sam jebote. Prva, Fran. Tako. Jo. Ajmo gore, gore, idite. Evo Leo. Ajde Ljupan. Leo, stani kod igrača tamo, ne može Fran njega držati. Tako. Mirno. Bravo. Bravo, mali. Idi sad. Daj Domba. Bravo, Leo. Ajde Domba. Gurni ga, Domba. Tata, znaćemo kad dođemo. Bravo! Ide! Sobe to! Bora! Tako je! Aj, stavljaj Niku, bolje mazo. Tata, koliko je kolako ostavio? Ne, ispala ti lova, ajde. Bravo, treneru! Koliko je koštalo? 10. Idemo još, idemo još. Tata, koji je rezultat? Davide, dođi, Davide! Ajmo, Da, obrata. Obavljao se dole, umiru od toga noga. I ovaj kaže, na tebi je bio puta. Bravo! Bravo! Bravo, dječko! Bravo, dječko! Bravo, treneru! Bravo, dječko! Svaka čast! Ajmo na prstima doma, obranite! Bravo! Gdje ste ovaj učin? Na PlayStation? Visoko noga dignuta. Probaj!
Thank you.
Evo je, ponovi! Tako je! Odigrajte. Jede, dalje, nastavi, nastavi! Jede, nastavi! Zic!
Bolji si od njega. Gle. Ej, vidimo se. Ajde, još sutra onda vidjeti. Thank you.
Pa da, pa to je to. Mi sad na more trebamo ići 560 km. Znači po satom mi treba 500 kuna tamo i nazad. Do mora i nazad. A s golfom se riješa. On priča sa neko je snimao cijelu utakmicu. On cijelo vrijeme priča kako. Ja. Vani. Odigrajte tu nazad, kući, kurac. Domba, idi su lijevo, domba. Trmela, neću gledati, neću gledati. Ajde na skok, drmnije. A još neko na skok, ajde se više par minuta. Dođi, dođi, skakaj. Nije, ne, ovo, što je svojno. Ovdje što je skokinjka. Ajde, ajde. A idi na drugu bitu, nadu šta tamo radi. Na drugoj bitu! Pazi. Niko. B.
Bit na drugoj. Zalet pa na drugu. Sam, Niko, sam, Niko, sam si, sam si, dalje. Juka! Bravo! Desno. Desno. Bravo, Vuk, bravo, Vuk, još, još. Krpi igraj, povuci! Bravo! Mali u grbuću. Peđa! Ovo je mali. Povuci. I onda ja se serviram, upalim zid, on mora. Onda na meni upalim zid, onda ja moram. Mata! Trpa!
Još Marko, još Marko, bravo Marko! Ma bravo! Još, još! Vidi koliko znači kad ne... Pa ne idi na njega! Na njega! Na njega! Na njega! Aj van! Druga! Drugo! Bravo! Čadije! Malo ljudi. Pa da, ali nemoj kule stavu. Bravo! Ugrovačio se šta radiš. Druga, dobro! A te, otvori mu se, a te! A te, baci! Gurnimo uz liniju, gurnimo uz liniju. Hrata, evo. Poguraj ga tu malo. Idi pet, znači pet. Evo je sad. Ode, ode. Joj, dobro. Bravo. Gorna. Dobar sam. Odigraj, odigraj. Odi ga, bravi, tako. Igraj, igraj. Ja znam kaj je to ne bila. Ide, ide, Vucije, Vucije, Vucije dok ide. Doma, kreni! Priđi neko tu. Zagrli ga lijepo. Prvi! Igraj i za malo, i za... Pa je li vidiš drtka, ne? Dobro, igraj. Dojš, dojš, peto. Nemoj bacat tako, ne znaš. Ovako bacit iza, iza, iza glave ti mora ići. Prijem. Dodo! Evo ti gu. Dodo! Gradi ga, gradi ga. Mani, mani. Mani, mani. Ajde, mata jako, gori. Naša, ali. Mati. Mati. Unutra ti je bio. Ajde. Kreni odmah jere ti ide. Domba drugu ide. Ja, provuci na drugu stranu, opet ide. Ajde, probi ga sada. Ajde, Domba. A, jebe mu, pa ne boj se probi. Ajmo van, ajmo van, tim. Tako vidi, vidio kako odmah uzeo. Ne moraš se bojati jedan na jedan, pogreši, pogreši. To je situacija kad moraš ti. Pa toš. Može, Lene. Druga ne. Druga gleda. Još, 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 ja vidim sve dobijete. Tako! Bravo, bravo, bravo! Doma i viza, doma i viza. Ovo druga! Niko! Stani u sredini i odvoji na, na drugu. Dobre, pola! Dobre, Vuk! Duboko na drugu, ali traži Marta, nekog od igrača da ide na drugu. Isti je zvuk. Marta, aj Marta. Zabe kada nema glave, on je vani. Nek jere ide na drugu. Da, da, da. Toku grupu. Na moj znak, može. Jere, duboko na drugu idi, jere. Do kraja samo idi, do kraja. Pravo, bol. Doma, može.
Vratimo sad. Vratimo. Povratimo, vratimo. Ne fal, ne fal. Jebote, dok i daje... Dobro, brzo i odmah na vratiti, ovo se ili centrirati ili tu se to nasledi. Tvrdi, otkrivo se, tvrdi! Aj, skupi tu! Se gađa, se uprati, čorčak i... Tvrdi, Bojiću! Tako, iđeš me to leo na ovu zemlju, tam se luka lave, to je malo nova pet. Tako je na gol. Idemo, idemo odmah, prvo u prijemu. Hajde dok je odmah, odmah! Francijom, idi, nosi je! Nosi je ovako, gubite. Leđa! Leđa! Nazad! Nemoj pušak! Može! Može! Bravo! Odi do oba liniju! Bravo, bravo! Još, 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 još! Doma, doma! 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 Ne možeš to sad! Moraš poranije zato! Evo si odigrat povratku, dani sam gori! Bože! Evo malo! Kako niko neće? Idemo, idemo! Bravo! Bravo, odmah! Punkt! Bravo je! Rekao sam da nema! Evo! Povuci to sad. Daj Domi, daj mu liniju, daj mu liniju. Leđa. Umoren je već, koliko već pristeva. Sve preko njega. Evo je. Preko njega igra. Po golu, po golu. Bravo. Povrata, povrata. Tako vidiš, raširi drugu stranu. Daš drugu stranu. Ne vidi, tu imaš tri igrača. Korekcija, Matko. Zastiš u korekciji. Leo, traži opet. Leđa! Leđa! Preći igru ponovo, preći igru. Bravo, drobitno. Bravo, Zorko, bravo, tvrtko. Ajde, tresni to po golu. Igraš veliki nogomet. Da, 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 da,
Se vrati, pusti ga samo, nema snage od Morisa. Tu se vrati da ne ispadne prije centra, puši se i pripremi se za sljedeće akcije. Nećeš ga valjda gore ganjati. To je tako bilo dogovoreno kad niko skrene u prvi razred. I da se igraju preko tebe. Oja! Igra, ali to radi nikako. Faul je! Pa sude, faul je! Povuci sad, povuci! Idi sam, povuci, pazi! Kurdi! Taman vrijeme kad je upis, jel? Jer su mi rekli da ga ne mogu dati prije šesti koga, bez veze. Igrač koji preko koga mora ići igrač. Ovaj Đurić. Rekao onda aj Taman nek završi ovo sve, kad krene u školu, onda će krenuti. I sad ovo čujem. Hoće ja, ne odigraj. Ne znam to, nije njega što trenirano učiti. Ako će ja. Tako je Leo, bravo Leo! Evo ga, što radiš ti? Mato si dodaj! Ako trčiš ko trčiš ili evo je šuti, trojica su. Oni od pola 5 do 5 čekaju da tako dođu. Oni su mrzli se klubu. Obojica su mrzli. Grafičar je katastrofa. Ovo sad tu malo se zakomplicirala. A Višnjevac je lijepi, teren i sve. A Višnjevac daj, blizu nam je sve. Biti nešto od njega biti. Lako on može izvišati, otići u Osijek i bilo biti. Pa naravno. Isto može koji izvršati. Pa gdje kažemo? Bitni su treningzi, kuži. Što tebi vrijedi 50 utakmica, a ti u svih 50 utakmica? Noga jere ide! Nema kume! A ti bra nazad ti ja! Kume da je to da njegu! Tako, bravo! Daj, dekaj! Kuraj ga, tako je! Thank you.
Pošto mi ja znam Nikas, pošto Nikas nije novi, da je u otvorenu školu, pošto igra već u ligu i sve, tako da će odmah ga povući u 2014. Igraju. Ajmo jedan gol da vidim sad da oni pati. Nije početan, znaš, da ne zna ništa. Idite na njega! Sam ga nemojte forsirati, on je premlad. Kaže Mihaljević, znaš o Mihaljeviću što radi u financijama? Krpa, krpa! Aha, da. Kaže, kogod trenira na krpanu, svi završavaju sa ozlijeđenim ligamentima. Ne smije on primat, da, to je sami. Ej, krpa! Krpa! Dobra! Po meni je gimnastika trebala... Jere, Martinelo dignete! Prvo djeto upisat na gimnastiku. Odmah! To nismo imamo i drugo, jesem išlo otakalo tri godine. Ima da ti nekih par mjeseci što da ti postavljaš te govore, ti se jebalaš, bol te mazo. To je već automatizam, znači ti si morao da svaki trening izgledeš 15 minuta. Da, moram ići.
Ali kažem, nadošli. Ali Vondra, koliko je najbolji, crvena se ne može nositi kad s ovim starijim. Sad, i opet ti, ne, opet kažem. Mi smo se super dođe ove utakmice, nema bolje. Bravo, gol. Ali on bar ima trening, vidiš te treninge. Thank you.